Nika Ilčić o seksu sa bakom prasetom, moramo ponoviti. What the f***? Šta? Ovo je zanimljivo. What the f***? Čekaj, pusti nama. What the f***? Ja tražio od Tebra VVS ono ovo prič... Kako je ovo demonizacija, bre, alo? Čekaj, stani majku mu je... Šta je bre ovo? Stani bre. Šta je bre ovo? Nika Ilčić o seksu sa bakom prasetom, moramo ponoviti. Zanimljiva tema. Ozbiljna tema. Vidjela sam se sa Bogdanom prije 2 dana. I? Slučajno sam završila na afteru. Na afteru, da. I? Nije to bio after, to je bio jebarnik. Nemo je tako. Naravno, nisam ja ništa, nego, brate, pečurka. Tamo je pečurka jebo. Aha, mrš. Bila sam manje od makovog zrna. Na, hoćete vam kažem šta je... Jo, što ona mora da priča šta je bilo? Da ja... Stari, nek prva kaže pa ćemo... Jel ja treba da kažem šta je bilo? Ajde. U kom smislu? U smislu... Htjela sam iskomunicirati ono što se dogodilo između nas, jer... Kad on priča o tome na svojim live-ovima, djeluje mnogo p***i sa moje strane i... Djeluje mnogo... Pa ja sam iskorišćen! Ja sam žrtva! Jeli, kad je muškarac silovan, onda kao mnogo je rejpi. A kad muškarac siluje, onda je manijak. Kako? Zašto? Ja sam žrtva. Srce u četu, ako me podržavate. Srce u četu. Treba mi sada podrške u ovim najtežim trenucima. U ovim najtežim trenucima mi najviše podrške treba. Anjin story, šta piše Anjin story? Ovo je sprdnja Anjin story, 100%. Šta? Ma nema šans. Šta, ispogledao? Da. Ma nema trike, vred. Ma nema šanse, znaš? Ma nema trike. A čije ovo dlakava noga? Šta je bilo ovo? Reši rebus. Ne, ne. Ma to, jel ruka ili... Čekaj, ja gledam moju story pre toga, taj mi bolji. Troluje. Ja ne mogu da je nađem, ne bi blokirala. Ne, Shadow banova ona, nisam. Ne, ovo Djelica šalje u grupi. Čekaj, igra WoW i dlakava noga pored nje. Reši rebus, vidi ja ne mogu da rešim što evo. Učim da igram WoW, više mi je lak. A koje ime je stavila, ne vidim. A kod koga je ovo ona na gajbite, bra? Baš neka dlakava noga, jebote. Skonjena magarca. Šajim se, vidi. Skonjena medveda. Jel se ono dlakav čovjek, pičko matera. Friendica se nije depilirala. Guh! Bravo! Onda respekt. A ne poznate mi ova gajba te, bra. I zašto je kompjuter? Kako je kompjuter u krevetu ovako? Da. Obično u krevetu. A ne znam... Nije kompjuter, da. Ma to ovo je Photoshop neki, znaš? Ne, ovo je nemoguće. Šta je, ljudi, pogledajte story o kom se radi. Da vidite, mi smo zbunjeni, pogledajte ovo. Dlakava noga, WoW, nekako monitor lebdi, tastatura, lebdi. Učin, igram WoW, viš mi lak. Možda je njena noga, brad. Pilav! A gdje je miš? Što je najče da tamo gdje treba bude miš, nema ništa. Ima nešto, ali nije miš. Ja to mislite kao da je neki moderni džojstik. Nemoguće te, ne razumem. Au, a što ti ovo treba? Kume! Brate, koliko sam zbunjen, komentariš. Morate da mi objasnite šta je ovo. Ja ne mogu da skontam šta je, majke.
Leti komp i dlakava noga. Sam pričaš gdje ti bole, jeli? Ona pija. Brate, reči rebus. Da. Preko duple linije, sve na meni vidi. Ne znam, ništa mi nije jasno. Zapustila noge od kad smo raskinuli, što je neče moguće, brate. Čekaj da vidim šta je ovo dalje pričala. Htjela sam samo iskomunicirati s njim, jer mi je bitno da... Ja ne bi si oprostila da neko misli da sam radila nešto protiv njegove volje, ili da... Pa jeste bilo protiv moje volje, i ja sam iskorišten. I do sad sam čutao o tome, ali napokon sam skupio snagu da javno kažem da sam ja seksualno iskorišten od strane Niki Ilčića. Bravo. Bravo za hrabrost. Iskreno, nije mi bilo lako. Nije bilo lako da kažem ovo. Iskreno, ja sam u strahu živao proteklih 5 godina. Ili 6, kad se ovo dogodilo. Ali... Morao sam da izađem u javnost to da kažem. Hvala svima. Ne, nije mi pušila na silu. To moram da priznam, to nije bilo na silu. To sam prihvatio. To stvarno, to mogu. Ma da, brate, ali kako ga ona držala ovako ga je... Nije htjela. Tera, razumete što ću vam kažem? Ona nije htjela ga pustiti. Bila... Ja sam bio fuzorno pokušao ovako da ga izvučem iz njenog stiska. Ona... Kao da je bila ljuta na njeg. Kao da su njih dvoje bili u svađi. E, baš to lepo rekao. I kako ti ni zove... krivi dužan tu. Ali posle, mnogo sam davao, zaista jesu. Ali posle toga, kad izvukla kondom, ja se prepo iskreno, brate, od tad mi je ono strah od kondom, zato ih nikad ne koristim. Šalim se, nije nego, stvarno je tad izvukla kondom. Iskoristila me i baš se osjećam iskorišćeno, osjećam se kao da nikad neću biti dovoljan sebi i osjećam se užasno ružno. Tako da eto, hvala Nika što si mi ono, prouzrokovala traumu. Da sam ga dirala protiv njegove volje, logično, i samo mi je bilo bitno da smo na istoj strani što se tiče toga i... Dobro, i tvoj odgovor je? Nugato ili baka, šta je kill, a šta je smash? Pa, znaš šta? S obzirom da Bogdan nije bio zadovoljan prvi put, mislim da bi trebao doživjeti. Vežbole, hoće da kaže da je vežbola. Jeste čuli? Nije možda da vidite, jeste čuli? Ne, ovo je otvoren poziv bio, brate. Nije zadovoljan prvi put, znači bit će drugi. Respekt, ajde. Ovaj put ću da pristanem da je jebam. Šalim se, naravno bre, ja nisam bre takav lik, niti bi ja hteo nešto tako, zato što ja ne volim... Ne volim? Ne volim, da, to sam teo kažem, bravo. Ele, veliki pozdrav na silu, pa da. Ali osjećam da je sad, da je dosta iskusnije, da je pokazala zapravo sad kako to, znaš, treba. Ali, da, bila je na gajbi, moram priznati, i htjela je da pričamo, ali ja sam bio okupiran nekim drugim stvarima. Oko snimanja spot. Naravno! U 5 ujutru 6 sam snimao spot. I kako se zove, bio sam vrlo okupiran tim stvarima za snimanje spota, tako da sam morao da ispratim nju i njenu drugaricu i samo sam im uzviknuo jedan slogan koji glasi na spanje, tako da, a veliki pozdrav za Niku ovim putem, verujem da ćemo mi to, znaš, ono, obraditi, sve što nismo obradili, a sad je vreme! E, ljudi moji! Za šta je sad vreme, ko pogodi dobije iPhone? Ajde. Za reakciju neku, da nije, možda. Ne, definiciju pravo. Za kocku. Bravo, Pečurka! Bravo, Pečurka! Ja poklanjam! Bravo!